E sad, i vi ste upotrebili reč vlast, misleći pre svega na izvršnu vlast. Da. Je li tako? Da. E sad, ta izvršna vlast kaže da je upravo to divljanje mafije delom odgovornosti pravosudne vlasti, jer nema procesuiranja zločina, nema, nijedan narkodiler nije osuđen na više decenijske kazne, problemi oko svedoka saradnika, problemi oko prikupljanja dokaza itd. itd. E sad, je to ping-pong za zamajavanje javnosti ili ima istine u tome da nam je i sudstvo podložno korupciji, da je i sudstvo neefikasno? Nema sumnje da je, kao i sve ostalo, i sudstvo podložno korupciji i da uvek postoje i korumpirane sudije i delovi sudstva koji su korumpirani. Ali ovo što ste me sada pitali, ja shvatam da niste ozbiljni kad ste me to pitali, da je već u vašem pitanju postoji putokaz za odgovor. A mislim, svima je nama jasno o čemu se radi. I mene užasno nervira, i to često pokušavam kroz svoju karikaturu da izrazim, to što se svi pravimo blesavi i glupi kao ne razumemo. Jako dobro sve razumemo. Čuli smo prije dva dana kakve intencije imaju i kakvu nameru sa promenom Ustava, ne bi li kontrolisali i ne bi li predsednik mogao da kontroliše postavljanje sudija, tužilaca i tako dalje. Dan kasnije imate našeg predsednika koji pred kamerama javno izgovara ja ne, uopšte nemam nameru da postavljam sudije, pa to ne. Ili dan pre toga kaže pa mi ne možemo uopšte da imamo normalno sudstvo kad mene ne slušaju sudije, evo vidite šta rade. Ja sam lepo rekao da postoje opasni ljudi, kriminalci, narkodileri, a oni ga oslobode. To je zamajavanje za malu decu. I za ovaj deo populacije, korumpirani, siromašni, kupljeni, nerazuman deo na kojima on drži svoju vlast. Nemojte da se zamajamo. Nikada do sada nismo imali čoveka sa toliko moći u svojim rukama da on sad stane pred kameru, pa na sve pravi ludim. Meni to ne može da prođe, a verujem i mnogim drugima ne može da prođe. Samo se okrenite u zadnjih 8 godina. Kada je Aleksandar Vučić stao pred kamere i izgovorio nešto istinito? Nikada. Sve što usta kad otvori, laže. I ovo je jedna velika laž. E sad, kada će taj segment stanovništva koji ga bira i na kojima počiva njegova vlast to shvatiti, to je drugo pitanje. Pretpostavljam onda kad ne bude benzina i kafe, naš narod reaguje na to. Daj mi samo benzin, kafu, da ja imam reality program i meni fino. Ako mi to zavrneš, idem na ulicu. I on to dobro zna, taj deo zna.